pobednik Zvezde Granda Haris Berković kaže da nema velikih planova sa koleginicom i svojim djevojkom Radom Manojlović. On je sve iznenadio takvom izjavom s obzirom da je mlada pevačica nedavno izjavila da je spremna da se uda za Harisa. Jedino u što sam siguran jeste da ćemo u narednom periodu raditi punom parom. Za sad život uzima dan po dan, nikakvih velikih planova nemam osim na poslovnom polju. Puno pesama i spotova, rekao je Haris i bukvalno demantovao pevačicu. Pevač se osvrnuo i na radine želje da želi da rodi troje dece. Ne razmišljam o tome, previše je toga ispred mene što treba uraditi. Kad bude vreme za to, tada ću razmisliti, zaključio je Berković.